Kako je objavila centralna banka, evro košta 12 para više nego u petak i preko vikenda, kada je zvanični kurs bio 120,35 dinara za 1 evro. Dinar je jači za 0,4% nego na početku godine, za 0,3% slabiji nego pre mesec dana, a za 4,1% slabiji nego pre godinu dana. Ove godine dinar je bio najslabiji 28. januara, kada je evro koštao 123,57 dinara, a najjači 20. marta, kada je kurs bio 119,95 dinara za 1 evro. Donosimo i detaljniji pregled kursne liste za ponedeljak, 18. maj. Najviše dinara za prodat evro danas je nuđen u banci Poštanska štedionica, 119,27, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili u Vojvidzenskoj banci, 116,86. Najpovoljnija za kupovinu evropske valute bila je banka Poštanska štedionica, 121,01 dinar, dok je najviše dinara pri kupovini uzimala Vojvidzenska banka, 124,09 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljeno po 118, a prodavan je za 120,50 dinara. Za američki dolar najmanje dinara danas je uzimala Vojvodinska banka 100,08, dok je NLB banka bila najpovoljnija 103,45 dinara za dolar. Pri kupovini američke valute najviše dinara uzimala je Findo Bestik banka 110,61, dok je najpovoljniji kurs imala NLB banka 107,24 dinara za dolar. Najmene dinara za prodaj švajcarski franak dobili biste u Findomestik banci 106,82, dok je najpovoljnija za prodaju bila Alfa banka 113,43 dinara za franak. Pri kupovini švajcarske valute najmene dinara trebalo je izdvojiti u Raiffeisen banci 116,36, dok je Findomestik banka bila za 6 dinara i 55 para skuplja 122,91 dinar za franak.